Hai, Chris. Стране. Bilo je 3-2. Da, 3-4-2, da, da. Se ponaj. I Banjac, Banjac laže ovdje. Tako je, bro. 8-9. 8-9. Ah.
9-1. Prešla mi je sad, bro. Mislim je 2-2. Opet je rekao to. I za malo. 8-4. Nemoj da šamaraš. Skurte, vadim moško, bre. Jebi. Kurca smo nas stigli, bro. Da, realno da se vrati ovo. Nemoj, brate. Sada sam se postavio. Nisam ono već. Dobre! Da nije svinje možda, a? 3-0. Smeravam, jer on jako u oceru. 4-1. Epe. Paralela. 3, ha? Stani! Stigaj! Ovo ravna, brat. Thank you.
šef. Pazi, brate, na to serviranje, brate, stvarno. Dobre. Boli me kurac, ne serviraš lepo, brate. A da, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Kako sam je naciljao? Sen tri. Da, za njih. Moram, pa ne mogu lakše. Zato što moram spin, brate, da udarim. Da, vraćam zicu. Niste ti, brate, vraćam. Šest. Mislim, trka mi je teško da iskontrolišem udarac kad se zalete. Moraš da se zapereš. Bravo! Nije svinje, šta bi potrebno? Ma daj, na seriju, brate. Prskaj budale, bre! Deset, evo. Ne. Deset os. Thank you.
Jasne, że. Gdje prođe, brate? Temno. Više. Da.
Ja bih ga morao da stignem nekako. Sve si jedan. Sve si jedan. Ne bih da se odbila. Bre, ravno je vraćan. Daj, Dejane! Imate mega kripove, pa se sprda, ve. Dosta, brate.